trenutno, tako, čutite ovo. Znaš, kažu mi kao budi mudar. Lako reći, brate, kao budi mudar. Šta znači biti mudar u reality? Iskulirati provokaciju, iskulirati ovo, iskulirati ovo, iskulirati. I onda na kraju izgubiš sebe i ne budiš svoj. I onda te to izjeda, onda te muči. Što kaže Šopićka, brate, bolje da izbaciš sve iz sebe, lakše spavaš. Ali u mom slučaju to nije pametno. Tako da... Ne znam, pokušavam kao nešto da budem mudrija, ali mi slabo ide drvence to. Slabo mi to baš nešto ide. Što kaže Nena, pamet u glavu ako je išta ostalo. Eto, ne znam šta bih ti rekla. Ne bih ti puno ni pričala. Neko ko tebe volim da se ispričam, ali imam neki utisak da sve što kažem je loše po mene i pogrešno. I onda mi je bolje da ne pričam ništa. Sve što kažeš iskreno ne može biti pogrešno. Ne, nije tako, drvence, u ovoj sezoni nije tako i to je živa istina. Džabe meni 10 godina realitija, džabe sve, ne možeš, nije tako. A mene prekad pitaju za savjet, jedini savjet je da budeš svoj, da budeš uvijek. Eto, mi koji dolazimo iz godine u godine... Ovdje koji nas ljudi znaju, pa eto kao, znaš, uvek daš savjet nekom, budi iskren, budi svoj, pričaj šta misliš ovo. Ne, nije tako. Evo sad sam se, možda sam se ja sad prvi put našla u ovakvoj situaciji, ali nije tako. Ne osjećam se tako. Eto, prvi put osjećam potrebu, možda da me to i ne znam. Eto, opet ja odem kod Milena, ja se spremim kao i počnem emisiju da sve to ide onako kako sam ja zamislila i opet prosto to izađe iz mene, ne znam kako ti opišem. Takva sam, srčana sam, impulsivna sam, dotiču me neke stvari, nerviraju me, vidim, čutim, prećutim, ovako, onako. Mislim, ja prihvatim kritiku i sve to i treba i najbolje mi kaže Đedović i Milena i slažem se sa njima. I znaš što mi je drago? Što koliko god i oni mene iskritikuju, sve razumeju i oni mene. Ali opet, s druge strane, nije to normalno, niti treba ko da... Ne znam kako ti kažem, odvrtno se osjećam. Neću da ti puno razlačim. Smenjuju mi se ta osjećanja. Nema to više veze ošte sa ljubavlju ili to. Tako, eto, nerviraju me neke stvari, su počele opasno da me nerviraju i osjećam da se povlačem u sebe i tako će biti. Jer mi hoću da sačuvam sebe i svoje zdravlje i to je to. A i obećala sam svoje majci. A reci mi, Jovana, kako se ti zapravo sada, posle svega, osjećaš? Pa... Nemam pojma. Najbolje bih voljela da nisam ovdje, ali onda bi mi to bio još veći poraz i imala bi osjećaj kao da sam se predala. Razumeš, nisam taj lik. Ne bih mogla to da podnesem. Ali mi nije prijatno što sam ovdje. Uopšte. Jednostavno, bolesna je situacija. Ali skroz bolesna. Tako da, Da li tvoja osjećanja prema Aniti još uvek postoje? Ma nije to, ja sam to... Rešila sam ja u glavi još što se tiče toga. Bilo mi je prvo na početku ono šok kad je ušao Anđelo i sve to kad se odigrala ta žurka i sve to. To mi je bilo stvarno šok i tu samo iz tog razloga što sam se negde... koliko god sam se ono trudila i bili smo u odabranima... Lagala bi te i tada sam rekla da nisam, čekala sam trenutak da uđe Mateja pa da vidim da popričam sa njom i te reakcije i sve to. Nisam bila tada ravnodušna, borila sam se sama sa sobom, ali nema to veze kao na primjer tada kako sam se osjećala. Sad totalno druge neke emocije u meni se bore. Znaš, onako... Ne želim da se napunim nekim, ne mogu kažem, gnevom, ali tako to je to što se desilo i to i u ormaru i tako te neke stvari, to u ponedeljak. Tako te neke sitnice već
počinju da me iritiraju, a onda se ja povlačim, razumeš, da se to ne bi protumačilo da ja nešto nekome kvarim, želim. Znaš kaj me drvo, šta me najviše izluđuje? Tako krene emisija, ustane Lepi Mića, dođe Aneli sa strane, onda Milan malo tu nešto, razumeš, kaže pa se oni popale, razumeš, i onda kao ti pravi žrtvu. Znaš kako mene drvo boli uvo? Ko je žrtva, šta je žrtva? Znači, to ja sad ne trebam da se ponašam onako, da budem svoje iskrena, da ne bi to ispalo ne znam kako. Znaš kako mene boli briga? Oni samo razmišljaju kako će šta da ispadne. Mislim, Bože me sačuvaj. Sad ja trebam da kalkuličem da to ne bi... Znaš koliko me boli briga ko će da pobedi, da li je neko žrtva, da li sam napravila žrtvu. Ti si svojim postupcima napravila žrtvu od nekoga. Kao povuci se, nemoj ovo, nemoj. Lako je to reći. Znaš, neke stvari me iritiraju. Ali ja neću to niti da pričam ni tebi, niti bilo kome, niti bilo šta. Evo istina, za vama padnem. To se kako se zove... Kada me vidiš da pričam sa Markom i Milenom, onda znaš, drvence, na šta mislim. Proće mi i to. To je verovatno sada malo taj neki... Milena kaže da je to normalno. Sad mi iz tih nekih osjećanja prelazi u to neko gađenje, pa u to, znaš, što malo po malo onako šupkanje i tako te neke stvari. Ali proće i to. Sve to ima svoje. Mislim, već mi je mnogo bolje, već se osjećam super... Kažem ti, na primjer, eto, na tim žurkama i ovako i to. Ja uopšte ne razmišljam o tim nekim stvarima i tako to. I onda dođe tako emisija i onda se tu, razumeš, rezerviraju me neke stvari i ja sam ti takva. Ja sad ne mogu da idem na silu, da se smejem, da idem, da se družim kad mi se ne druže i ne smejem i se ništa mi se ne radi. Takva sam prosto. I eto, to ti je to u principu. Smenjuju mi se ta neka osjećanja. Milan je juče to lepo otprilike opisao. Aj, lagala bi te kad bi ti rekla da ne uspije. Znaš, kažu, pa šta si očekivala, prevarila te da se... Ja sve očekujem, nije to problem, mi smo sve to apsolvirali. Mislim, ne moram svaki put da ponavljam isto ko papagaj. Ali, brate, znaš, ima neke stvari, drvence, gde prosto, ako si ušao u neki odnos sa nekim, ako si srećan, mislim da u najmanju ruku, ne zbog mene, ko mene jebe, nego... Eto, zbog... Ne treba uopšte ni da me pominje. Ne treba uopšte ništa da... A to kad kažem mi ne pominjemo, mi ne pričamo o tebi, te fore, razumeš to? Neću ti pričam ništa. Ja se nadam da postoje ljudi koji gledaju streamove, koji hvataju situacije, koji kače, da nije sve onako kako se nama predstavlja, da neki ljudi vide i neke stvari koje ja pričam. Nije to zbog... Zato što je meni bitno kako će to ispasti napolju. Ne, nego zato da ne ispadnem lep te jebo luda još. Da izmišljam stvari. Samo zbog toga. Eto, ali ne izmišljam, kažem ti, opet tu ljudi su oko mene pa vide. Ali proći će me i to. Bože moj, već mi je bolje malo. Eto, sad ne mogu da treniram, baš je hladno i poledilo je. Ali proći će i sve to. Ne znam šta bih ti rekla, malo se suzdržavam da ne pričam, pa zato ti ovako deluje malo konfuzno, ali se malo suzdržavam da ne bila prdala neke gluposti. Ja volim kada ti iskreno i otvoreno pričaš sa mnom. Neću pričam iskreno i otvoreno, ni sa tobom i to. Neću. Eto. Nisam to. Žao mi je da to čujem. Eto, drvence. Kad god sam bila negdje iskrena i otvorena, najebala sam i onda se objašnjavam, onda što se objašnjavaš, neću. 4 nedelje se tako osjećam. Jer normalno da idem svaku emisiju ko pred klanje. Šta sam kriva, brate? Pa ne mogu da ne odreagujem. Razumeš, malo mi je ono što se s mukom još me razluđuje, razumeš, neću, nisam dobro, razumeš, kažem ti, osjećam da razumeš, koliko god se vraćam, izdižem, koliko god mi je stvarno, Mikijeve reči su mi najviše uvek u glavi i to i s Milenom pričam kad god setim se Mikija, ali prosto ja nisam više neko ko dugo sam, razumeš, i ovde i iscrpljena sam u svakom smislu te reči.
Od umora još su me ove boleštine za ova dva meseca su me razvalila, još me je to dodatno psihički ubilo. Razumeš, nisam više, razumeš, pokušavam i kažem ti, ali, znaš, nema to veze sa, opet ti kažem, sa toliko sad, nemoj da misliš, ja sam ono što, da ima veze sada kao Anita Anđelo, znaš što ljudi sad tumače, pa ti si smorena, oni su zajedno, ti vidiš da je ona krenula. To je prihvaćeno već odavno, već pre nove godine. Je to prihvaćeno i rešeno i raspravljeno i svađe bile i orman i ovo i ono sve. To je rešeno. Stoje druge stvari, razumeš? I imam neki osjećaj, neću da ti pričam ovde i sinoć me isto jedno pitanje razludelo. I ne sviđa mi se uopšte u kom to smeru ide. Pitam se samo, a neću ti pričam ošte. Mislim, mene je Milan sinoć provalio našta sam, samo što nisam htjela ni sa njim da komentarišem, jer znam da bi on to izvukao iz mene, jer Milan i Šopićka me tu najviše me i poznaju i onda izvukao, on je u faci moje, ja sam otišla do sobe da uzmem čaj, on je u faci video odmah meni to. Ali neću da pričam, neću ni da komentarišem. Možda ovako kad me čuješ, kad se razbesnim, pa kad kažem Milene i to, neću. Neću, ne, prosto neke stvari... Eto, smetaju mi i borim se sa tim. Nema opet veze, da kažem ti, sa ovom, da ne bude da nešto aludiram na to. Nešto, eto, i to je to. Nema veze. Nije više ni važno, niti bilo šta. Tu sam još koliko bude morala da... Mislim, tu sam, sedim, poštujem pravila, učestvujem u svemu. To je to i to je to. Završi ovo sve, da odem kući svojoj, da uzmem svoj honorar i to je to. Ne zanima me ništa više. Mislim, izvini što pričam ovako s tobom. Znaš da ja volim pričam s tobom najviše. Bože me oprosti, više pričam s tobom i družim se nego ne znam s kim. Nekad imam osjećaj da si živ. Ko da ne pričam s drvetom, nego stvarno s osobom. Tako da, ali neću da ti kažem zato što mislim da te stvari kad bi izgovorila da bi samo štetile meni. Ništa ne bi postigla, možda bi ti se ovdje samo olakšala, rekla bi ti eto, šta je istinski osjećam i šta me to, ali neću. Neću sebi pravi medveđu uslugu. Dosta više, pa malo upalim ja lampicu. Ne kažu za džabe ćutanje je zlato. Ćuti, smrdi tu i ćao, zdravo. Nadam se da će ti vreme pomoći da prebrodiš ovaj period. Nadam se. Sve prođe u životu. Tako je. Eto. I naučimo nekakve lekcije kroz sve što nam se dešava. To jeste. To si u pravu. Svaki put u redu, Jovana. Svaki put mislim kao neću ništa da učiti iz reality, ali... Eto, vidiš. Eto, krivo mi je drvenicu, eto, prvi put da imamo ovakav razgovor, ali kažem ti, nisam baš raspoložena da budem iskrena. Negde sam, koliko god sam se lomila ovih dana i pričala i neću, iznerviram se i kažem u besu i to. Eto, mislim da je to trenutno najpametnija. Zašto moram ja sve da pričam što mene muči, što mene nervira, što primetim, ne primetim i ovake stvari, drugi da se samo smeškaju, da ih boli uvo, da ono, prolaze lagano, razumeš, a ja tu da se, razumeš, kidam i to. Zašto? Neću tu sebi da radim. Aj, probam i ja malo da budem ta koja će da ćuti, samo da se smeška i što ti kažeš da pusti vreme. Eto, da sve to prođe i to, ovo, eto, neću odgovorit ću jednom, dva put, 10 puta, 25 puta. Posle 25 puta me vjerojatno nećete pitati više ništa. Trudit ću se da ne pričam ni sa, da smanjim i sa Milenom i sa Markom isto razgovore. Smatram da mi je i to greška, jer upravo je Milena. Jer ono što pričam sa njima, kak je razlika da onda da ne pričam za stolom. Tako da, trudit ću se i sa njima te razgovore da smanjim i... eto, to je to. Družit ću se normalno, normalno ću da funkcionišem, samo neću više da pričam o nikakvim stvarima što se tiče ni mene same, ni Anite, ni bilo čega. Eto.
Jer ja da sedim na onoj klupi tamo ko da sam na optuženičkoj, da se tresem ko prcano jare, da strepim, da ovo, da ono, da mi 20 ljudi posle priđe i ispira mozak teorijama o realitiju i ostalim stvarima, zaista ne mogu. Niti imam snage, niti više imam volje, niti imam želje, niti bilo šta. Eto im neka rade šta god hoćeš, što se mene lično tiče i to je to. U redu, Jovana. Eto, izvini drvenci, ali... Eto, makar sam ti rekla kako se osjećam, to sam podelila s tobom da znaš, ali... Svašta bi ja tebi ovako još rekla, možda nekad kada... Možda ako mi bude malo bolje, ako nešto, nemam pojma, ali... Eto, svašta tu nešto je. Nadam se da će se ovo promeniti i da ćemo uskoro ti i ja ponovo razgovarati kao nekad. Pa, ne znam baš iskreno drvence, svemu sudeći, teško. Polako. Ceo život se borim s vetrenjačama, pa se borim i ove, i ovoga puta. Nije Miki lud. Nije Miki lud, brate, što Vjeleni skače tu i što se nervira i što... Kad može svaki penis da te zapiša ovde i da... Eto, ne, u drvo, brate, srozao mi se i samopouzdanje i elan i želja za boravkom i prosto ne znam kako da ti opišem. Baš se onako, nadam se da ću opet imati taj razgovor sa onim prvim psihijatrom, baš sve čovjek što mi je rekao da će mi se desiti, sve mi se dešava. Neverovatno, sve je to. Učeni ljudi pa znaju, razumeš? Samo jebi ga, sad treba biti malo mudriji i koliko god ja moram da budem svesna da sam ja u realitiju, da ovo koliko god mi pričamo živi ovde život, budi iskren, ne, nije tako, ne, ovde te sačekaju na najmanju sitnicu, da ti se meri, da se kaže, da ustane, ne, nije tako, ovde... Možda neki, sigurno, zasigurno ljudi imaju koji su iskreni, koji prosto ponašaju se isto kao u spoljnom svetu i rade sve isto, ali ne, ovde je jedna velika zavrzlama, ovde se ozbiljno razmatraju situacije, petljaju, dogovaraju, ovde su poremećeni ljudski odnosi, uvek bilo. Samo što ja to nikad nisam osetila toliko na svojoj koži. Iskreno ti kažem, nikad nisam imala i apsolutno razumem sinoćno pitanje što je došlo to i verujem i da mi je i karma i verujem i to za da ljudi isto to i slažem se sa Dejanom za koru od banane, sve to verujem, samo što eto prosto prvi put sam se ja našla u takvoj situaciji, pa mi je malo sad čudno. Ali definitivno je tako. Tako da nije drvence ovde, nažalost ovde ne možeš da ne kažem ti ja zbog kao, nego prosto ti ovde tako ti tako su postavljeni ljudi, tako su nabrijani na to. Više izgubilo je čar, reality izgubila čar. Sve se, evo ovaj ušao priča za Anu Ćurčić, na kraju priznade šta, skoro Lakić pa priznao da je osim tog druženja tu vrteo priču. Meni to nije normalno. Koliko god sam ja u dobrim odnosima, meni to nije normalno. Ulaze sa spremnim pričama iz karantina, ulaze sa screenshotovima, vode se bitke na polju, to je ludilo, to su pretnje, to su tužbe, to je ovo, to je ono. Onda ti unesu, pa ti još malo ti na ovo odeš, to doživljaš, još razmišljaš i o tome na polju. Pa onda sve je izgubilo smisao. Sve. Meni makar. Ne pričam sad za moju situaciju, na stranu moju situaciju, sve situacije. Sve se izokrenulo, sve se izopačilo i to je to. Ja sam nekad za sebe mislila da ja apsolutno nisam normalna osoba i sad mislim da nisam normalna osoba. Toliko i to sve. I ako je neko lud, ja sam i svašta i proživeo i sve i radila i sve. Ali, brate mili, ovo je već postalo ono. Tako da, drvence... Čekamo lepše dane da treniramo i to je to.
Čekamo lepše dane u svakom smislu. Eto, te zagrlim jednom. Odoh, drvence. Važi, Jovana. Ćao. Vidimo se uskoro. Važi.